Iako je prije kada bi vidio ovako jedan klip Dan Lupa sve što mu se nađe ispred njega i sam sebe povriđivao što nikako ni trebao da radi, ovoga puta je samo pogledao i glavu okrenuo. Kažu neki napokon Dan radi prave stvari. Otkako je uplovio u vezu sa Aleksandrom, Dan je druga ličnost, a u realitiju zadruga pušten je klip kako Dan, kako Dalila i car vode ljubav, a Dan je to sve i pogledao u jednom momentu kada je to vidio, odmah se i okrenuo. Ovoga puta zamislite nije bila jurnjava za njim po zadruzi da lomi, da čupa, da vrišti, da kuka, da plače. Zašto? Zašto? Ovoga puta je samo pogledao i okrenuo glavu, što je za svaku moguću pohvalu i izgleda da Aleksandra jako dobro utiče na njega i da je zaista mnogo, mnogo mu pomogla i svaka čast za Aleks. Kažu neki da ona sa njim samo zbog kadra i da tu nema mjesta za pravu ljubav, ali mi ćemo prepustiti vremenu da vidimo da li je to zaista tako i da li će njihova ljubav da se iskristališe, jer niko ne očekuje da Dejan sastane ludi kamen sa njom, već jednostavno da uđe sa njom u neku priču, neku vezu, pa šta im voda donese, da li će ta voda donijeti im novu vezu, možda brak, možda razlaz, to samo ćemo vidjeti kako vrijeme bude odmicalo.